Bio je veoma jak turnir, pobedio sam igrača iz Slovenije, bili smo pa sam posle izgubio od Izraelca, dečaka vrlo odličan, među najboljima u Evropi stvarno. I turnir je bio inače veoma jak. Bila su i svake države su predstavljaju neku državu dva igrača i turnir je bio najbolji u Evropi. Ti si bio tamo sa kim? Ko je bio od naše pored tebe? Pa bio je iz Beograda još jedan Viktor Jović i bile su dve devojčice, jedna iz Beograda, jedna iz Kragujevca i bila su dva naša trenera. To je pojedinačno prvenstvo u Evropi? Da. Za decu do 14 godina? Da. Što je velika stvar stići do toga. Da, to je veliki uspjeh. Ko je tu? Sad postoje ono ciljevi takođe, ovaj prvi, ovaj drugi, ja planiram jednog dana ako mogu da ih... Ko su ti takmičari koji su ti cilj da ih jednog dana skineš? Odakle? Pa cilj su mi, na primer, ne znam, deca su uglavnom trenutno koje su dominantna, to su deca iz zapadne Evrope, Italija, Španija, Švajcarska, Francuska, Nemačka, to su deca koje su trenutno najbolje i Češka i oni su, njih kad bi mogao da skinem jer su oni stvarno igraju vrhunski. Da ne govorimo o tome u kakvim uslovima oni treniraju, u kakvim uslovima ti treniraju. Da, to je, oni bukvalno treniraju u perfektnim uslovima, bukvalno ne idu u školu uopšte i mnogo su se posvetili tenisu. Idu sa turnira na turnir? Da, po celoj Evropi idu po dva meseca bez prestanka i tako. Recimo, u jednoj sezoni, jednoj godini, pretpostavljam da postoji neki maksimalan broj turnira koje oni koriste u odnosu na tebe, koliko ti odigraš u odnosu na njih? Pa da, ja međunarodnih turnira koliko odigram, oni možda to, ja odigram možda u celoj godini, odigram 4-5 međunarodnog turnira, oni to za mesec i po dva ti najbolje odigraju i tako se postiže rank kad se ide po cijeloj Evropi na te najjače turnire. To je teško izvodljivo. Imate i vi bodove osvajate, jel tako? Da, imamo i ja. I kako ti sad stojiš s bodovima? Pa, trenutno sam oko 150 u Evropi. Mislim, bio sam, jedno vreme sam bio i u prvih 60 u Evropi, ali nisam igrao toliko turnira, tako da mi je pao rank malo. U ovoj tvojoj kategoriji? Da. Da, ko igra turnire, on dobije bodove. Da, a prošle godine sam bio u stvari u prvih 60 sa starima, čak koliko sam imao bolji rank. Jer sam... Tad sam imao mnogo dobre rezultate i moglo sam malo u prvih 50 u Evropi da uđem sa starima. I onda su svi počeli da me sustižu i onda sam malo pao na listi, nisam skoro pola godine sam igrao međunarodno i onda sam se sad opet povratio.